Ljudi, sad, mi kad smo objavili, naravno, društvenim mrežama ko su gosti, stigla je 1000 pitanja na Instagram. Ja ne, vidi, to ne zna se ko je luđe. Ja ću letati malo da vas prošaram do sljedeće igre koja zove Ami G Shop, gdje će Janjuš morati da prodaje proizvod na slepo. Idemo ovako. Kad bi Milan bio gej, s kojim muškarcem iz zadruge bi bio? Koga to pitaju? Tebe. Kad bi bio gej? Ne, mene. S kojim muškarcem iz zadruge pa, bi bio? Kud svi tu i mali Mujo? Tomović i Karić. Šta će sad? Dobro. Da li Zoki ima ženu, zarez devojku? Lažeš da ne bi bio sam. Da, i to je već uveliko poznato. Devojku, naravno. Dobro. Da li bi snimio duet s Kijom, Milane? Pa, ukoliko se bude ukazala prilika za to i potreba, što da ne. Sa svim kolegnicama. Je li se više niste u dobrim odnosima? U odličnim smo odnosima. Dobro. Kao što smo bili. Jaj. Dobro. Pazi pitanje. Da li je Janjuš u braku sa suprugom? Ma je. Ovo je već ozbiljno pitanje. Ovo je ozbiljno pitanje, znači stiglo. Da li je Janjuš u braku sa suprugom? Samo reci ko je to napisao da ga nađe Samra na Instagramu. Emir. Neću da otkrivam ljude, evo ti sve dokaze. Naravno da sam u braku i žena me u suštini... Zadnjih 10 minuta... U suštini me voli. Mislim da me voli. Šalim se. Jesam u braku sam i ne bi se nikada razveo od svoje supruge i bilo šta. Još jedan pitanje, da li te Zoki omađio? Jeste. Jeste, ja mislim isto. Milane, ko ti je draži, Luna ili Kija? Kija. Janjuš, pokažem kako Zoki vari naočale. Zoki vari naočare u paljaču. Da, desilo se to da su mi naočare spale i nagazio sam. I vario ih je. Tako da sam morao da ih vari. Vratim u... U normalno. Naravno. Janjuše, zašto si dvoličan prema Filipu Đun? Nisi mu pravi drug. Kome? Filipu Đukiću. E, i ja, o to sam mi pitanje za... Mislim da je trenutno to koje postoje pitanje je lego da spava ujutru, uste u školu. Janjuše, šta misliš, da li se Stefanu Kariću sviđa Iva? Mislim da da. Od kada? Pa mislim da mu se sviđa. Zoki, koliko si visok? 192. Ali stvarno? To u papu. Stvarno, 167. U klopi džonkama. 167. 167, da. To je toliko nešto kao Maradona. I to kada skinem klompičke. I ovo je kada kažeš klopi džonke. Zoki, zašto ne pitaš velikog šefa da napraviš emisiju za talenat koji posjeduješ o energijama? Pa nije mi to palo na pamet. Ja inače svim ukućenima koji žele da porazgovaraju, a njih je mnogo, da im eto malo pomognem, da se svi naviknu. Ipak su svima nama su ovi prvi 15 dana bili jako, jako teški. Ja sam se svima našao da popričam, da odradimo što treba i posle tih nekih energetskih tretmana koji smo radili... Gledao sam energetski tretman tebe i Miljane i to je zaista nešto što svaki čovjek mora da pogleda. Ja to moram da vidim. Kada ti Miljanu... energetski dižeš i vodiš je kroz hodnike i vrati. Dobro. Jesi uspeo? Ne, zato što smo radili u spavaoni gdje je bilo nas puno. Znači, kada se radi takav jedan deo odlazak u između svetova, odnosno energetski između svetova, onda je potrebno mir i da nema nikoga. Ja obično to radim u pubu ili dole u RH. Ok, pitanje za svu trojicu. Da li bi bili sa Miljanom Kulić? Ne. Pa kumove su, kako će da budu? Pa ne bi bio u vezi. U vezi ne. Pa ne. To bi... Milane, ne! Kao što? Milane, zašto su plovio muzičke vode kad ti novinarstvo ide top? Pa eto da pokažem da mogu da budem i tu top. Zašto su te otpratili Luna i Marko s Instagrama? Luni se nije svidjelo što sam rekao dok sam bio takmičar dva dana u Zadruzi da... je Kina pobjeda bila jača jer je bilo 55%, a Luna imala 28-30%. Ima li Janjuš neki plan evakuacije kada se Ana Korać pojavi u Zadruzi? Ko je to? Ne znam, ko je Ana Korać ili ko je postavio pitanje? Mali Meksikanec. Šalim se, naravno da nemam. Ja nemam ništa protiv nje, ja sam to rekao 100 puta. Moje greške i Zadruge jedan koje sam imao, krivim samo sebe, nikog drugog više i to je to. Zoki, s koliko godina si imao prvu devojku? 16,5. A da li ćeš smuvati lepo sa ovo, Janjuš? Pitanje. Već je. Da, pala je odmah, rekla da joj se jedino ja sviđam. Zamisli taj kompjuter koji je to rekao. To je pa, dobro, to je veštačka inteligencija. Pa jedino joj se veštačko i sviđam. Zašto si Milan izabrao baš Stoju za duet za svoju pesmu? Zato što mi Stoja najbolji prijatelj.
Zoki, ko ti se sviđa sa javne scene od žena? Sa javne scene Rada Manojlović i Darbo Bomara. Opa, bato. Opa. Tako je. Janjuć, hoćeš na Dejica, lepo sa on? Da. Zoki, jesi razmišljao o tome da postaneš helikopter? Već jesam. Koliko dugo možeš bez seksa, Janjuše? 10 meseci. To je sad zacrto. To mi je sad ono. Suđeno. Da. Dobro, čekaj, preleće brzo. Da li, Zoki, pije šumeće tablete? Po sigurno. Svi mi pijemo šumeće. Pa bolje da pijemo one šumeće nego da sisam one. Tako je. Milane, uđi ponovo u zadrugu. U četvrtak u 8. Šalim se, ući ću sigurno. Milane, zašto si toliko iritantan i zašto se praviš toliko važan? Pa eto, ne znam, to je tako... Tako mi nametno, ne znam. Janjuće, kad ćeš pokazati svoje pravo lice? Ja ga pokazujem svaki dan. Zoki, u pesmi na tutjunu skače kod malo dete na trambolini. Pa šta ću, to mi je posao. Janjuše, kako je vreme tamo gore? Kiša. Kiša, rosi. Milane, zašto mrziš Đoganija i Sanija? Ne, daj Bože, nikada. Nikoga ne mrzim u životu. Baš su mi simpatični dvojice, kao takmičari. Janjuše, šta je tvoj životni moto? Da obezbedim svoju ćerku. Okej. Za kraj, Janjuše, ponesi Zoki. Tako budemo završavali, da. Okej, ovo je bilo kratko, brzo rešetanje.